Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Turistička sezona u kojoj se nalazimo, pored pojačanog saobraćaja na gotovo svim putevima koji vode ka turističkim mestima, sa velikim smenama turista i velikog broja stranih državljana koji prolaze kroz Srbiju, sa povremenim višesatnim zadržavanjima na graničnim prelazima i naplatnim rampama koji su uglavnom karakteristični za dane vikenda, donosi i povećani broj saobraćajnih nezgoda. Tako je na putevima u Srbiji u junu i julu ove godine registrovano više od 5500 saobraćajnih nezgoda, u kojima je preko 3000 ljudi povređeno, a nažalost više od 75 osoba je poginulo u ovim saobraćajnim nezgodama. Zato vozačima savjetujemo da na put kreću isključivo odmorni, a ukoliko u vožnji osete prve znake umora, pad koncentracije ili nervozu za volanom, obavezno stanu i naprave pauzu. Poštujte saobraćajne propise, a u danima pojačanog saobraćaja vozite na većoj udaljenosti od vozila ispred vašeg i ne ulazite u rizična i opasna preticanja. Saobraćaj umerenog intenziteta, a na putevima prvog i drugog reda trenutno nema zastoja ni posebnih prekida. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, do 14. avgusta zbog asfaltiranja državnog puta prvog B-reda Beograd-Lazarevac između Meljaka i Stepajevca, kretanje vozila na ovom delu biće nešto usporenije i odvija se prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji. Sa intenzivnim radovima na sanaciji oštećenja na kolovozu treba računati između Drena i Bistrice na državnom putu prvog B-reda Lazarevac-Aranđelovac. Nastavljaju se radovi i na sanaciji useka u dolini Ibra kod mesta Polomir u blizini Ušća, gde se u vreme radova od 7 do 16 časova povremeno može doći do prekida u saobraćaju. Na autoputu kod Velikog Orašja u blizini Velike Plane, zbog radova na mostu u smeru ka Nišu, vozače očekuje dobra prohodnost i bez zadržavanja. A danas nisu predviđene potpune obustave u saobraćaju između Niša i Pirota kod Čiflika i Staničenja. Prema posljednjim informacijama Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima kreće se u intervalima do 30 minuta, sem na graničnom prelazu u Horgoš, gde se formiraju veće kolone na izlasku iz zemlje, čekanja su višesatna, zato savjetujemo vozačima koji putuju ka Mađarskoj da koriste granične prelaze Kelebiju, Bački Breg, granične prelaze kao što su Bajmok, Stari Horgoš ili Bačke Vinograde i Đalu takođe. Pre puta prekontrolišite tehničku ispravnost vozila, proverite da li imate sva međunarodna dokumenta koja su potrebna za zemlju koju putujete, a ukoliko vam se na putu dese neke nepredviđene stvari ili kvar na vozilu, telefon operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećen put. Nas opet u studiju, tu je Ivana Vučićević i dalje, ali tu je i Siniša Bosančić. Pričat ćemo malo o rekonekciji, ajde, dođi ćemo zapravo do toga, ali da krenemo o tom nekom radu na sebi, o tom nekom psihičkom miru koji nam je zapravo, evo, gledali ste, slušali ste ovaj emisiju, pa ste rekli da je taj psihički mir i zapravo to neki, taj neki rad na sebi najvažniji. Hoćemo od toga da krenemo, Siniša. Tako je. Prvo da vam poželim dobar dan ili dobro jutro vama. Da, već je ovaj dan, skoro podne. Da. Ovaj, nekom možda jutro ovaj, i vama i vašim gledalcima i se zahvalim na pozivu da gostim u vašoj emisiji. Ono što je, da kažem, slušajući malo pre ovaj, kad sam došao, ovaj, vaš razgovor i uključenje gledalca, interesantno ili meni bar da kažem neki način jasno je to da s jedne strane svako je tu u pravu, s druge strane ovaj, ljudi nisu svesni, nažalost, mnogi ljudi nisu svesni da su svi odgovori, da kažem, u nama, a da nije krivica u nikome drugome, da kažem, da ne govorimo o politici, nego... Govorimo uopšteno. Uopšteno, da, naravno. Ovaj, ja sam unazad svojih neke, od svoje neke 20. godine kad sam počeo da budem svestan, da kažem, sebe, počeo da tražim odgovore na mnoga pitanja. Bilo je ono pitanje da li sve znam ili ništa ne znam. I sve mi je bilo jasno i ništa mi nije bilo jasno. I ono, po znacima navoda, da sam ja lud ili su drugi ljudi oko mene ludi. I tražio odgovore na mnoga pitanja okolo, kod drugih ljudi, na drugim stranama i sve to, dok nisam, i to je trajalo jedno 20 godina, dok nisam shvatio da i dobio, da kažem, ono, ključ od blaga, da tako nazovemo, gde sam otvorio tu kutiju blaga ili otvorio ta čarobna vrata i ovaj, shvatio da su svi odgovori u nama i da su sva rješenja u nama, a ne, da kažem, oko nas i u drugim ljudima. Je li možemo da kažemo da vam je ova knjiga zapravo bila neka vodilja ili taj ključ s pomoć kojeg ste otključali ta vrata ili... Pa, ta knjiga je bila samo rezultat nekog mog rada pre toga,
pre toga neki 2,5 godine. Znači, ja sam, evo sad će, bukvalno u ovo doba negde, pre 5 godina počeo intenzivno da radim na sebi, a pre toga sam, godinu dana pre toga sam došao u dodir sa knjigom Tajnog, gde sam od svoje prijateljice dobio knjigu Tajna, pročito je, oduševio se i shvatio da su tu odgovori svi oni koji sam, da kažem, ja tražio, u suštini da su svi odgovori u nama. U tom oduševljenju sam kupio nekih 5 knjiga, podijelio svojim prijateljima, kumovima. Da zajedno učestvujemo. Da zajedno učestvujemo u tome, da zajedno, da kažem, krenemo da učimo, da rastemo, da se razvijamo. Međutim, oni su, neki su izgubili tu knjigu, neki su je, da kažem, ono, pročitali, možda im je nešto malo pomoglo, a neki su, što kaže, ostali tamo gde su i bili pre 5-6 godina, kad je to bilo. Ja sam bio u euforiji nekih 2-3 meseca, međutim, posle sam se opet vratio u kolotečinu svakodnevnog života i onda sam neki, što kaže, svoji trenutni, da kažem, situacije životne, svojih bližu i dalje u okolini i onda shvatiš opet gde si nigde, šta si radio, ništa, opet si tamo na isto mesto gde si bio, praktično smo se vrteli i tapkali u mesto. I onda sam opet našao tu knjigu, u stvari jedno mesec, dva, leto je bilo, sam mislio, rekao, Bože, di sam ja tu knjigu, nisam je vidio mesecima, rekao, di sam ja nju stavio, šta sam radio, i ja sam uglavnom, vratio se s mora uveče, sutradan ujutru, 7 u kola, rekao, di mi je knjiga, i onda jedan samo glasić mi šapne, ili mehanički krenem i izvadim knjigu iz kasete u kolima, svo vreme ona bila sa mnom, mesecima, da kažem, sigurno, i krenem ponovo da čitam i onda je to bilo samo neka podloga i neki temelj gde smo iz svega toga je posle došla i druga i treća i peta i 20. knjiga i sve ono što je čovjeku potrebno u datom momentu, to mu dolazi, što kaže, ono, pod ruku ili dolazi mu ono što treba da čuje, da vidi, da nauči. I uglavnom, posle svih tih nekih interesantno je, moram to reći, znači ja do tog momenta, do pre 5 godina, 6 nisam pročitao, da kažem, poznao sam navoda 3 knjige u životu, da kažem, a u tom nekom kratkom periodu je to bilo preko 20 knjiga, puno stvari na internetu, informacija, saznanja, sve ono što čovjeka interesuje, onda prosto gutamo te stvari. Ali dođe i vreme kada čovjek može da jednostavno prima takve stvari. Naravno, kad je pravo trenutku. Vreme, znači ono kad je čovjek sazreo za tako nešto, onda se te stvari dešavaju. I sve ono znači, što nam treba, to nam i dolazi. Da. I, tako, ono? I tako je isto, da kažem, posle svih tih nekih 2,5 godina, znači rade na sebi, došla informacija gde sam ja onako, da kažem, ništa u životu nije slučajno, to moramo da shvatimo, naravno, ljudi to moraju da osveste. Naravno, tako je. Naravno, i da, pošto sam, ajde, stalno, da kažem, na točkovima i retko kad kući neki duži vremenski rok, i ona tako, setio se, jedna subota je bila, rekao, daj dođem na mail da vidim šta ima interesantno, ili ima nešto za mene, i vidi mail od jednog mog prijatelja sadašnjeg, sa sajta Tajna, da kažem, mogu da kažem to, Miloš, moj veliki prijatelj, je poslao neku mail i obaveštenje o nekom, da kažem, predavanju vezano za rekognitivnu energiju. I ja rekao, šta je sad ovo? Ali znači, ja nisam pre toga možda cijelu nedelju ulazio na mail i ne znam kada je poslao, 2-3 dana pre toga. I vidim kao neko predavanje u Beogradu, dobro. Rekao, ajde, pošto sam ja iz Novog Sada, ne znam da smo spomenuli. Nismo. Da, nije problem. Ali ti su te knjige, to smo čuli. Da, ali je, uglavnom je, smo došli da sa mojom školskom prijateljicom, pošto smo zajedno nešto, da kažem, imali te iste teme i priče oko tih nekih naših stvari. Rekao, ćemo da idemo, hoćemo i pokupimo se, dođemo da čujemo to. Kad smo čuli te neke osnovne, da kažem, informacije, vratili se Novi Sad, kupili tu knjigu Rekonekcija leči druge, leči sebe, i iz svega toga, da kažem, čovjek se, ja sam naravno puno stvari znao i pre toga, i onda se oduševi i počne da radi na tome, znači odradio seanse, došao u dodir sa rekognitivnom energijom i posle i uradio
I pošto, sad se bavite tim, stvarno. Da, i kad sam osjetio tu energiju i kroz seanse i sve to, ja sam onda jednostavno osjetio potrebu da želim time da se bavim i da završim, znači, obuku vezano za to. A jel vi, možemo da kažemo, onda ima taj neki isceljiteljski dar ili šta je ono što vi, i kako vi možete to da pomognete drugima, ne, da objasnim? Ne, ne. Rekonekcija se sastoji iz, da kažem, dva pojma, rekognitivno isciljivanje i lična rekonekcija. Rekognitivno isciljivanje je u suštini seansa rekognitivnog isciljivanja koje se rade, preporučuje se da se odrade tri seansa rekognitivnog isciljivanja, a lična rekonekcija se radi jednom u životu i suština je u tome da kroz, da kažem, dodir sa rekognitivnom energijom ili sa frekvencijama rekognitivnim, čovjek praktično počinje da isceljuje sebe, ali da isceljuje sebe kroz rekognitivno isciljivanje na taj način što rekognitivno isciljivanje dovodi u harmoniju, ravnotežu, balans čovjeka na svim nivoima, i na mentalnom, i na fizičkom, i na emotivnom, i na duhovnom, i na spiritualnom, i na vitalnom, znači bukvalno u svim nivoima. Je to mora neko ko se bavi tim da ima neku vrstu bioenergije? Ne, tu je podređeno kao ne. Nema ničeg mističnog u tome? Ne, znači, nema ništa mističnog u tome, znači to je suština koji sve ostalo, da kažem, kad čovjek, svaki čovjek može da pomogne sebi s time što počne da radi na sebi, da rasti, da se razvija, ali suština je u tome da jedino čovjek ako želi, da, znači svaki čovjek u našoj zemlji, u našoj Srbiji ili da kažem na cijelom svetu može da pomogne sebi, ali na taj način da menja sebe, znači da radi na sebi. Osnovna stvar je da ako želimo da nešto promenimo u našem životu, moramo da krenemo od sebe. Znači, a kako je vaše iskustvo? Koliko su ljudi spremni da menjaju sebe? Menjajući sebe, onda se menja i sve oko nas, i ljudi, i okolnosti, događaje, i situacije, i sve. Pa jesmo spremni? Jesmo, iskreno, evo, na osnovu mog iskustva, znači mog rada na sebi, unazad intenzivno 5 godina, a počeo sam pre 6, pa sam onda malo stao prazan hod, onako, to je bilo onako početnička euforija, dok nisam onda opet osvestio da u suštini to jeste tako. To što sam mislio u početku, pa sam se onda vratio na kolotečeno, da kažem, na stare navike, jer navike su čudo, znači, ono, apsolutno na svim poljima i po svim pitanjima. I kroz svo to moje iskustvo, znači, zaključio sam da sve više i više ljudi se shvata da su odgovori u nama. I da samo nas možemo da menjamo, ne možemo da menjamo druge, a menjajući nas, onda se menja i sve našem okruženju, našem životu. A šta to zapravo znači, kada recimo dođe sad raditi s pacijentima, čini mi se... To i ja isto pokušavam da... Vidite da vam kažem, ono... Svi smo negde, držimo tu svoju sujetu u sebi i svi kažemo najbolji smo. Ali kako nas osvestite? Kako da pređete taj prag? Ono što, sad su tu malo širo... Malo je to širo, da kažem, širok spektar. I šira priča. Seanse, znači rekognitivnog isciljivanja, sastoji se u tome da čovjek legne na sto za masažu i jedina njegova obaveza je da se opusti, znači zatvorenih očiju svo vreme, seansa traju 30 minuta, da se opusti i prepusti. Ono što čovjek dobije tokom tretmana ili tokom seansi, dobije ono što je spreman da primi, da shvati, da otpusti u datom momentu, u datom trenutku. Šta je to, ja to ne znam. Ali mene interesuje to, dođem, ja tražim pomoć, nesrećna sam, nezadovoljna svojim životom, ništa mi ne ide, ne ide mi posao, ne ide mi ljubav, ne ide mi uopšte u životu, ništa, smatram da jednostavno došla sam do neke trenutka, da imam godina, ali da ne znam kako dalje. Kako onda posle tih 35 minuta ili 30 minuta seanse, kako ću se osjećati? Mene to interesuje. Šta je to što ja mogu da doživim za tih 30 minuta? Kako to izgleda da bi mogla da... Pa senzacije koje se javljaju tu tokom seanse su različite, nema pravila. A javljaju se senzacije? Javljaju se senzacije koje mogu biti izraženije, više ili manje. Ili čak može da se desi da čovjek tokom jedne seanse uopšte ne osjeti senzaciju nikako, ili ne može da definiše. Čak može doći do pomiranja određenih dijelova tela. Znači, kao da kažem, lutkarske predstave, znači koja jednostavno, jer nema kontakta tokom seansi. Kao neka vrsta meditacije ili? Kao neka, da, ali tu je, da kažem... Evo, se javljaju srećni ljudi, meni to interesa. Da li onaj koji je zadovoljan svojim životom dolazi na rekonekciju? Javljaju se ljudi, da kažem, svih vrsta, ali kako će ljudi ponašati i reagovati
tokom seansa i posle seansa zavisi od osobe do osobe. I od energije do energije, tako? I zavisnosti ko je na kom nivou i ko je koliko otvoren da primi i želi da primi, da kažem, te rezultate. Rekli ste ono kako zračiš, tako privlačiš. Da li je to negde i ključ svega? Samo da uključimo gledalce pa ćemo da nastavimo. Halo, jeste tu? Jesam. E, izvolite. Izvolite, slušamo vas. Imate neko pitanje ili... Imam samo jedno pitanje za direktorku studija B. Dobro, interesuje me da li je moguće organizovati neke emisije edukativnog karaktera za građane koji, kako da se ponašaju u zgradi da ima više stanova, kako da se ponašaju na ulici da ne bacaju đubre, kako da se ponašaju u autobusu. Mislim, nešto tog tipa, barem jednom nedeljno, jedan sat, možda ljudima dođe do mozga kako treba da se ponašaju. Jeste, kaže Ivana, odlična ideja. Odlična ideja, kažem, zaista i dobar predlog. Možda mi će tako nešto započnemo sad u novoj šemi u septembru. Odlično je napraviti takvu emisiju. Ljudi možda i ne shvataju koliko ima takvih problema. Koliko i dan danas, u današnjici, vi vidite sa solitera, mi smo par puta i snimili taj trenutak kada neko sa 10. 15. sprata baca iz solitera na banjici i baca đubre. Ja sam pre neki dan videla na ulici, gospođa je bila sa dvoje dece, sa pakom cigara i ja sam mislila da je ispala. Ne, ona je bacila sred ulice, tu su i deca koja to gledaju i koja će sutra, je tako? Na autoputu vrlo često imate priliku da vidite ne samo što i stranci koji to sigurno ne rade u svojoj zemlji, ali i naši ljudi koji iz svojih automobila, znači na sred autoputa bacaju papire, bacaju... Odlična ideja i mislim da je to potrebno. Potrebno je da budu svesni i kakva su pravila, tako je, kakva su pravila, kako se ponašati, kako, na koji način, uopšte vi kada živite, vi jeste stanar te zgrade, vi ste kupili stan i sve je drugo zajednička prostorija i zajednički se smatra kao stambeni deo, ali vi morate da znate da imate određena pravila u gradu Beogradu i u svim gradovima, da znate kako da se ponašate, da ne možete da držite ne znam šta na terasi i tako dalje. Odlična ideja i hvala puno, baš ćemo se potruditi da tako nešto organizujemo. Evo, mislim da se neko javlja iz Pančeva. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ja sam zapravo iz Beograda, dobro, sad sam u Pančevu. Znate šta, htela sam prvo da pitam direktorku, gospođu ili gospođicu direktorku, da li je moguće da se na televiziji, Studio B, već kako se da akcentovano, napravi slična emisija, mislim sličnog formata, jer ljudi su prosto željni neke komunikacije sa, to mogu jedino preko televizije i na neke nedostatke, na neke mane, ne treba da vređaju, ali ne kažem to, ali prosto da imaju neki program tog tipa. Znači da se uključuju gledalci kao što je kod vas, da. Eto, vama se javljaju, mislim, ja mislim da ste sve popularniji baš zbog toga. Mi imamo, evo ja ću odmah reći, znači svaki dan možete se javiti ako imate neki problem i ako imate bilo kakav komentar, da se javite u 7.30 je naša rubrika 5 pitanja, 5 odgovora. Imate mogućnost da kažete sve ono što vas muči i vaše mišljenje u 8.30, od 8.30 do 8.45 sa našim Vejkom Pajovićem. Uključenje, tada se čujete i na radio programu Studio B i na televiziji. Da. I imate mogućnost da jednostavno šta god, imate komentare ako znate dole sa desne strane. I imate, znači, mogućnost, trudit ćemo se, evo možemo da uvedemo što se mene tiče zaista i popodnevni program Beogradska kronika, da kažete da se čuje sve to, ali vrlo često i ljudi nas zovu i dođu kod nas ili nam pošalju određeni mail, pa mi izađemo, Neša Đorđević izađe na link uključenje, dođemo do vašeg problema. Nekako ljudi kad vide sliku, vide ono sa čime se vi suočavate, mi dođemo direktno da se time, ali svakako imate priliku da kažete šta god vas muči, pa bilo to političko, bilo to, ne znam, gradsko, bilo to nešto što je vaš neki lični problem u stambenoj zgradi ili sa nekim drugim komšijama, imate priliku da to kažete direktno, Vejko Pajović od 8.30 do 8.45 svaki dan. Da, ali bilo bi to dobro da Studio B ima takvu vrstu programa u nekom terminu koji je zgodan. Možda čak i popodnevni da mogu svi da se onda javi. I imam još pitanje samo za gospodina. Izvolite. Izvolite. Jako mi konfuzno to priča.
Vama hvala na odgovoru. Jako konfuzno to priča, ja možda ne mogu sad da dođem do suštine, trudim se i pratim, pomno pratim, do duše okretala sam telefon, ali ne mogu da dođem do suštine šta to ja sad kao legnem i u nekom sam transu ili ne znam već čemu i kao bit će bolje. Dobro, malo smo se prebacili. Neka malo plastičnije to objasnim. Evo, evo, mi se trudimo, mi se trudimo. Ajde, hvala vam, hvala vam, gledajte, gledajte da se dalje ostavite uz našu televiziju. Ajde, mi, evo, Ivana, ja pokušavam nekako da objasnim, evo, vidite, ljudi, nama to nekako nije nam jasno, ne razumemo. Dobro, malo smo, ja sam krenuo priču generalno o ličnom nekom rastu i razvoju i radu na sebi, a ovaj, onda smo, da kažem, ubacili unakrsno pitanje i ispitivanje vezano za rekonekciju, za seansu. Poenta je u tome da se rekonektivnim isciljivanjem dolazi do uzroka naših određenih stanja u organizmu. Suština je u tome da svaki praktičar pre rada sa klijentom i seansi uopšte ne treba da zna da li neko ima neko određeno stanje, izbjegavam, kažem, problem ili bolest na bilo kom nivou u svome telu ili ne, zato što mi se ne bavimo dijagnozama i ne lečimo dijagnoze, mi se bavimo isceljivanjem i radimo sa visokim frekvencijama. Znači, energijom radimo. Našom ili vašom? Ne, ni mojom, ni vašom, nego radimo sa energijom iz univerzuma. Znači, to je najviši oblik energije koji trenutno postoji, da kažem, i koji je izmeren i registrovan na našoj planeti. Ta energija je vrlo fina, tanana, suptilna, a kad bi se pretvorila u toplotnu energiju, ona je neki 300 stepeni Celzijusovih. Čak dr. Erik Perl je, znači, tu rekonekciju je otkrio i dobio dr. Erik Perl pre tamo negde u drugoj polovini 1993. godine i kad je shvatio koju moć ima ta rekonektivna energija i rekonekcija, znači taj čitav proces, on je to počeo da širi po svetu. I svake, da kažem, nedelje u drugom delu sveta drži, da kažem, predavanja i obuke za ljude koji žele time da se bave. Ali suština je u tome da ta energija svuda oko nas, i pitali ste me malo pre da li to može svako. Da, može svako, ali samo ako je otvorenog uma i otvorenog srca. Znači, kad dođe posle seanse, jedna jedine seanse, čovjek ako je otvoren i ako je dovoljno otvoren, može da osjeti tu energiju, da kažem, u svojim rukama, jer praktično mi praktičari rekonekcije kupamo klijenta spektrom svetlosti i informacije. I kupamo ga, da kažem, ta energija je samo skup svetlosti i informacija. Svi smo mi svetlosna i, da kažem, bića i energetska bića. I samo je taj neko stanje, bilo kom nivou, je nedostatak svetlosti ili, da kažem, blokada, manjak energije i onda nam se javljaju određene manifestacije. Kako će tokom seansa to da deluje na određenog čovjeka, mi to ne znamo. To je sve individualno. Poenta je u tome da se senzacije, da se rezultati tih seansi nekad vide trenutno i odmah, nekada posle par dana ili par nedelja ili posle par meseci, ali to je sve samo zbog toga što ta energija nastavlja delo i posle završetka seansi. Znači, nastavlja delo je sve dotle dok ima potrebe u datom momentu da odradi nešto u čovjekovom organizmu i samo zbog potpunosti i sveobuhvatnosti, da kažemo, rada te energije, znači na svim nivoima, i onda se rezultati vide pre ili kasnije. Naravno, ako čovjek, osnovna stvar je u tome da čovjek želi to i da primi, i da veruje u to, i da primi, i da osvesti to šta je dobio. Na koji način će se isciljenje pojaviti? Znači, mi to ne znamo i ne možemo da kažemo niti da obećamo čovjeku. A ko su ti, da li su to žene ili muškarci koji su svesniji u svemu tome, koji mogu lakše da se otvore? Pa dobro, evo, s obzirom da sam ja završio, da kažem, ono, dosta nekih tih, postoji, ljudi da li znaju ili ne znaju, postoji jako puno tehnika i, naravno, rekonekcija nije tehnika, rekonekcija je proces, ali jako puno tehnika koji mogu da pomogne čovjeku da lakše prolazi kroz život, da lakše doživljava sve stvari u životu, ali i jako puno radionica, seminara, predavanja sam prošao i 95%
žena je na tim radionicama i predavanjima. Evo samo, izvini, evo imamo samo još uključenje da ne čeka gledalac ili gledateljka. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Biljana sa Novog Beograda. Lijep pozdrav za voditeljku i za gostu u studiju. Mene interesuje ovaj suživot Roma i nas ovdje u Ivana Ribara u ovoj zgradi. Znači, život je postao nemoguć. Non stop su tuče, policija, urlanje, vrištanje, djeca su napolju do 2 sata noću. Znači, to je prosto nemoguće živjeti u ovim uslovima u kojim živimo. Prijave se nižu, komunalna policija piše, ali nama se svima stanje pogoršava. Mislim, nemojte me pogrešno shvatiti, ja nemam ništa protiv tih ljudi. Ali oni prosto ne mogu da se socijaliziraju. Oni nisu navikli na ove zide, na 4 zida, na kulturu našeg života. Znači, koliko god se mi trudimo, ja jesam invalid i bolesna sam od raka, ali na lijep način, znači sve im govorimo i nemojte da bacite smeće, nemojte pikati, nemojte da vrištite, ali oni nama više pakoste. Znači, to traje 3 godine. 27. marta smo se obraćali komunalnoj policiji, ovoj policiji, tu su non stop tuče, šipke, motke, ja vam ne mogu opisati šta je to. Stanovi su prazni, zaključani, oni su u Njemačkoj. Pretpostavljam da niste zvali studio bez, nisam do sada čula da je bio takav poziv. Ajte, dajte nam vaše samo podatke, jel možete da nam ostavite možda u režiji, pa ćemo se mi potruditi da već izađemo, ako ne sutra, sigurno u četvrtak da izađemo na teren, da vidimo, da se tamo vidimo uživo sa vama, da nam na detalje objasnite vaš problem i da pokažemo našom kamerom. Jel možemo tako? Ja se samo plašim da ja, ako mene usnimite s kamerom, da će meni biti život ovdje nemoguće. Ne, uradit će to vešto, da, oni sa televizije Studio B. Ostavite nam samo kontakt pa ćemo se dogovoriti kako je najbolji način da zabeležimo, da snimimo. Kontaktirat ćemo mi ponovo i komunalnu policiju, tako da ćemo se truditi zaista da sve službe ponovo. Da, ne brinite se, vi samo ostavite svoj kontakt, telefon i Ivana, a eto, vidjet ćemo i mi da vas kontaktiramo, da vidimo zapravo o čemu je reč. I izaći ćemo na teren i zabeležiti sve to i vidjeti šta je moguće raditi. Tu je i opština Novi Beograd, kontaktirat ćemo i njih, kontaktirat ćemo i komunalne službe, vidjet ćemo šta je moguće na najbolji način rešiti. Jel možemo ovakve stvari, evo vidite, opet se pričamo o toj nekoj energiji, o tome kako da više promenimo sebe. Evo Ivana i ja pokušamo... Naravno, ja to da kažem prosto jednostavno kao da definišem ili modernim jezikom. Svi smo mi, nažalost, pogrešno isprogramirani. Pa nismo baš svi, nemojte tako. Pa dobro, veći deo, da kažem, ali svi, po znacima navoda, veći deo ljudi je... A možda neki neće da budu programirani? Pogrešni isprogramirani, imamo pogrešne navike, pogrešne poglede, pogrešna shvatanja, pogrešna uverenja. I onda opet, ponavljam što sam malo prije rekao, ako želimo nešto da menjamo, moramo da svako da krene od sebe. Znači, ne postoji čarobni štapić, da kažem, ni u državi našoj, da kažem, čarobni štapić da se reše svi problemi. Znači, moramo da krenemo od sebe, da menjamo prvo svako sebe, naravno na bolje ili na gore. A kakav bi život bio bez problema? Pa dobro, ali to nisu problemi. To su sve, možemo da nazovemo, izazovi, iskušenja, lekcije koje mi proživljavamo, kako na privatno, na poslovno, na raznim poljima i koje mi treba da naučimo da živimo sa tim i da prolazimo kroz to. Ali nekako, kako sad mi sebe da promenimo? Kako ja sad sebe i te neke navike uopšte, kako, evo i ove ljude, kako da to na najbezbolniji način tim unutrašnjim radom i tim sticanjem toga? Prva stvar, ono što to nigde nismo učeni, da kažem, ali to je nekada, da kažem, životne lekcije, je to što mi nismo naučeni prvo da cenimo, volimo i poštujemo sebe. Znači, većina ljudi, ajde da kažem... To ne znači biti sebičan. To ne znači biti sebičan, to je bezoslovna ljubav prema sebi. Isto tako i bezoslovna ljubav prema svakom živom biću, prema svakom čovjeku, prema prvom komšiji, prema, da kažem, bližoj i daljoj okolini. Isto tako, znači, kad imamo tu ljubav u sebi, znači, ta ljubav je isto tako i rad sa rekonekcijom, znači, kroz seanse, kroz ličnu rekonekciju, rad sa klijentima, rad, znači vaš rad novinara, da kažem, sa gostima, rad sa, da kažem, slušalcima, gledalcima, znači, sve poente u tome u ljubavi. Znači, mi, nažalost,
Navikli smo da kritikujemo druge da bi nam bilo lakše. Uvek imamo opravdanje i izgovore za sve. Uvek nam je neko drugi kriv za sve što nam se dešava u životu. Uvek očekujemo od nekog drugog da nešto uradi, učini da... A ne shvatamo da su svi odgovori u nama i da je sve u nama. I sva moć je u nama. Nažalost, mi smo izgubili tu. To je ono što dobijamo rekonekcijom, što se ponovo povezujemo sa izvorom, ponovo se povezujemo sa celinom, da svi smo mi međusobno povezani na nekom, da kažem, dubljem nivou. I sve ima svoj, da kažem, ono svoju, svaki čovjek i svaka situacija u našem životu ima svoju svrhu. Ali kad počnemo drugačije, radimo na sebi, i kad počnemo drugačijim očima da gledamo sve što nam se dešava, onda sve dobija drugačiji oblik, drugačije vidimo i doživljavamo sve. Koje su to pitanje koje postavimo sebi pa krenemo na rekonekciju? Šta je to što moramo postaviti sebi i kažemo pa meni je potrebna pomoć? Naravno, rekonekcija možda kažemo tako da je praktično vetar u leđa. Jer i kroz isciljivanje i kroz ličnu rekonekciju, znači pogotovo lična rekonekcija nas baca na naš životni put. Počinjemo da živimo našu životnu svrhu. To što, mislim, ubeđen sam i znam da većina nas se traže čitavog života i pitanje je da li radi ono što voli i ono što želi i da kažem, za ono što ima, za čega ima talenta, znači većina ljudi ne radi. Znači totalno mi i ja smo rekonektovani. Da, totalno je, što kažem, većina ljudi otišla u pogrešnom pravcu, da. A kroz rekonekciju, mi dobijamo i ličnu rekonekciju, da počinjemo da živimo naš pun potencijal, našu svrhu, da odlazimo, da kažem, rekonekcija nas baca na naš životni put, počinjemo da živimo u sadašnjem trenutku, jer osnova je toga da živimo u sadašnjem trenutku, ne da živimo u prošlosti, šta je bilo jutros ili šta je bilo juče ili šta je bilo pre 5-10, nego sad je bitno. Ako se sad dobro osjećamo, ako smo sad okej, ako smo sad srećni, ispunjeni, zadovoljni, u harmoniji, ravnoteži, onda ćemo biti sutra i za mjesec dana i za 10 godina. I bit će nam dobro. Jel, ajde kažem, vezano za... ili da se vratim, što kažeš, puno toga bi mogo da kažem i da prenesem i vama i vašim gledalcima, ali to sad onako, za neku dužu priču, rekonekcijom praktično, što živimo u sadašnjem trenutku, počinjemo da budemo sposobni da damo i da primamo bezuslovnu ljubav, što je osnova svega ovo što smo malo pre rekli. Znači, nažalost, mi nismo naučeni da damo iskrenu bezuslovnu ljubav, ali bezuslovnu, ne uslovljenu, nego nismo naučeni da bude sve uslovljeno. Ti meni uradi ovo, pa ću onda ja tebi ovo. I volit ću te ako i uslovljeno. Znači, to je uslovljeno, ali bezuslovna ljubav... Ljubav iz koristi. Da, znači, bezuslovna ljubav prema sebi, prema svakom živom biću oko nas, što kaže, prema biljci, prema životinji, prema svemu, je osnova svega. Menja se, da kažem, gubimo, nestaju strahovi koji su u suštini iluzija. Strahovi su jako. Da, ali strahovi su iluzije, sve je iluzija. Znači, vreme je iluzija na neki način. Samo je ljubav ono što je suština i što zapravo postoji. Počinjemo da funkcionišemo, naše tijelo počinje drugačije da funkcioniše. Znači, naš metabolizam počinje drugačije da funkcioniše, počinje drugačije da gledamo, doživljamo stvari, postavimo kreativniji, ne dolazimo u konfrontacije, nismo skloni svađi i raspravi, ja to znam po sebi i znam po... Evo, interesantno sada što pričate, moje dete je krenulo u prvi razred prošle godine, sad je drugi razred. I o tome uče i učiteljice, uče ceo razred koji njih je 28, tako i u toj školi. O tome, o toj bezuslovnoj ljubavi, o tome da neguju, da vole. Ali gde se tu u tom procesu posle škole i sve gubi? Zašto? To zavisi, okej, sad ima to jako puno, znači to što ste spomenuli, to je sjajna stvar, to sam ja već čuo isto i u Novom Sadu, da ima, ali to sve zavisi, to nije sistem, da se razumemo. To je verovatno pojedinačno, znači od učiteljice, u Novom Sadu sam čuo par primjera gdje ih uči ispravnim stvarima. Ali je to ono što smo mi imali, da kažem, nažalost, to programiranje, malo pre što smo spomenuli, je počeo od našeg okruženja ili naših roditelja, ali ne treba niko kriviti, jer svi su dali nama najbolje što su znali, umeli i što su mislili da je najbolje za nas. Isto tako, posle, da kažem, to neko školovanje, društvo, pa posle toga dolazimo kao šlag na tortu ili jagoda na tortu, dolazimo mi koji s našim uverenjima, našim stavovima i ubeđenjima, i onda to dovodi do toga da se to sve nešto izgubi, da kažem. Sad ima pojedina, da kažem, slučajeva ili mali broj ljudi koji su odrasti u nekoj sredini ispravno, da kažem, prošli kroz čitav, da kažem, period neki do nekog momenta sazrevanja
i tako nastavi da živeš čitav život. Sa tom bezoslovnom ljubavlju, što kaže ono prema svima. Ili je to, da kažem, ono neka svrha nečija u ovom životu, ali mislim da napretke i rešenja i lakše života nema bez toga. Znači, bez rada na sebi. Bez rada na sebi, bez rasta razvoja, ali ljudi moraju biti svesni da ne postoji čarobni štapić. Nije čarobni štapić, ni rekonekcija, niti jedna, druga, treća knjiga ili jedan seminar, radionica. Ljudi moraju biti svesni da cijelog života moramo da radimo na sebi, da moramo da učimo i da postoje neke lekcije, da mnoge stvari možemo mi da utičemo, ali ne možemo na sve, a na ono što moramo da prođemo i neke iskušenja, lekcije, izazove, kad radimo na sebi, kad shvatamo mnoge stvari, kad znamo mnoge stvari, kako život i kako čovjek na ovoj planeti funkcioniše, onda puno lakše prolazimo kroz sve to. Ajde da pogledamo vremensku prognozu, kako nas to vreme i koje su to temperature očekivane za danas, pa se vraćamo u studiju. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Beogradu sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura 21, najviša dnevna 35 stepeni. U Srbiji sunčano i veoma toplo. Posle podne u brdsko-planinskim predelima na jugozapadu Srbije očekuje se razvoj oblačnosti i samo ponegde ređa pojava kratkotrajnih lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura od 13 do 21, najviša dnevna od 32 do 36 stepeni. Zadržava se period sa nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije, a najizraženije tegobe mogu osetiti osobe sa respiratornim i srčanim oboljenjima. Kod meteoropata su mogući problemi sa snom, glavoboljom i promenljivim raspoloženjem. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i adekvatna zaštita od UV zračenja. U saobraćaju je neophodna dodatna opreznost. Sto programa. Da, evo, tu smo. I dalje pasnijom van kamera. Dalje pričamo o toj rekonekciji i tome kako izgleda uopšte ta seansa, tako smo je nazvali. I sad mi pričamo dalje, pitamo da li Siniša ima neku bioenergiju, kako on to. I sad nam on objašava da je tu u stvari igra sa rukama, ajde, ja ću da tako kažem. Sad smo gledali vremensku prognozu, pa mi odmah negdje se nadovezalo to. Mi svi volimo i sunčeva energija nam mnogo znači. Sama ta energija je nešto što nam daje pozitivno razmišljanje, mnogo se lepše, lakše, osjećamo. Ružno vreme, mi svi kukamo i nije nam dobro. Ali to nije uzrok da mi kukamo, znači, ružno vreme. Da li je kiša ili je sunce, da li je plus 40 ili minus 40. Poenta u tome da počnemo da sebe stavimo na, da kažem, na druge temelje ili da sebi postavimo druge temelje. Dobre temelje. Dobre temelje. Jer je stav, znači, stav da je uvek sve dobro i najbolje za nas i ono što nas vodi uvek, da kažem, na dobru stranu. Znači, sve što se dešava moramo da gledamo kao nešto dobro. Bez obzira možda ako nas na prvu loptu čini, u momentu izgleda loše. To ima ono, ko zna zašto je to dobro. Znači, puno tih izreka starih ima koje mi ne znamo da primenjujemo, ne znamo da ih živimo. I da ih iskoristimo. Znači, da stavimo svako, evo vidite ovaj sto vaš i svaka kockica. Mi sad prepoznajemo tu određene kockice, ali ne znamo da ih stavimo svaku kocku na svoje mesto, kao slagalica, znači životna slagalica. Svaku kockicu postavimo na svoje mesto i dobijamo jasniju sliku i počinjemo tako, da kažem, da nam bude sve jasnije i jasnije, sve lakše i lakše, sve lepše i lepše. Evo, pokazujem i javljaju iz režije da imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Dobar dan, jeste tu? Dobar dan. Izvolite. Ja sam Milan Miletić, zovem iz Beograda. Izvolite. Imate neko pitanje ili... Hteo bi da pozdravim direktorku... Ivanu. Studija B. Dobro. Da je pohvalim da studija B je sada mnogo bolji nego što je bio ranije. Hvala mnogo, Milane, zaista mi znači. Da, alo? Halo, tu smo, slušamo vas. Imate još nešto da... Nema problema. Imam još jednu molbu za vas. Znači, našoj televiziji se zahvaljujem što stvarno je pružila priliku direktorki da komunicira sa građanima Beograda. Međutim, ja bih uputio jednu molbu za vas, a u isto vreme za direktorku studija B, da u njenom konceptu, znači programa studija B, uvrsti i jednu emisiju koja bi apsolvirala problematiku penzionera. Ja sam sticajem nesrećnih okolnosti penzioner
i imam puno pitanja, ali ne bih htio sad vas opterećujem jer program jako dugo traje. Vi me prekidite, molim vas, kad bude vreme, kad bude vama dosadilo. A suština problematike penzionera, pored ostalih, je jedna drastična. A drastična je u tome što je zakon, neki propis, ne znam ja kada je donet, penzioneri koji jednom koriste 10 dana odlaska na banjsko lečenje, oni narednih 5 godina nemaju više prava da konkurišu da bi koristili to banjsko lečilište. Da se nešto razumemo, to teorija o tome da se banje, da su banje bave zdravstvenim turizmom je priča za malu decu. Te banje nisu namenjene turistima, oni su namenjeni autohtonim žiteljima, onima koji su fundamentalno, znači temelje tih banja izgradili. Znači, nekorektno, nehumano i krajnje necivilizovano te ljude skrajnuti. Postavlja se pitanje, ako jedan penzioner sada ide u banju i to 10 dana, mada ti 10 dana ništa ne znače, nakon 5 godina on će biti na nekoj drugoj planeti. On u stvari neće doživeti nikad da konkuriše, da ponovo ide. On ide tamo da bi se zabavljao. Znači, ide da bi se lečio. Pa bi ja vas zamolio, prekinite me u onom trenutku kad smatrate da je previše, jer ova tema je takva da bi ja zamolio direktorku studija B, ako prihvati moju sugestiju, da se formira jedna emisija koja bi se zvala recimo Iz zone sumraka. Znači, iz te zone bi... ne samo naši građani, znači već i naši političari o kojima ja stvarno nemam lepo mišljenje. Jer evo zašto nemam, zato što ja ne bi ovo govorio da su oni ovo sve odradili. Odradili, ugradili u normativna akta i omogućili starim osobama, znači jedno konkretno, znači lečenje, jer nema smisla ovo što mi doživljavamo, počev recimo od plaćanja, basnoslovnih plaćanja lekova. Drugo, priče preko televizije pojedinih, recimo političara, da mi plaćamo najmanju struju u regionu. Ali ti isti političari ne kažu kolike su naša primanja. Nek se stavi u odnosu, recimo, cena struje u odnosu na naša primanja. Oni nas upoređuju sa zemljama u okruženju, sa zemljama Evropske unije, pa to nema blage veze sa životom. Nemojte, mislim, takve stvari recite političarima da ne koriste. Mislim, nije popularno, a trebalo bi da budu skoro izbori, jer i ovima za koje sam glasao, znači otvoreno, evo javno kaže, glasao sam za ovu vlast, ali sam se gorko pokajao. Pokajao sam se jer sam video da ništa od onoga što sam ja očekivao nije pokrenuto s mrtve tačke. I mi doživljavamo sada jednu tihu eutanaziju. Znači, praktično nismo u mogućnosti da omogućimo sebi jedan normalan, jedan civilizovan život, nego jednostavno slušamo priče gdje će nam nekad biti bolje, a zna se gdje je to nekad. Dobro, mislim, hvala. Ovo su strašne stvari. Mislim, da. Neću da vas zamaram. Vi ste verovatno shvatili da aludiram na status u kome se nalaze stare osobe i penzioneri. U statusu u kome se nalaze članovi njihove porodice. Mi danas smo žrtve, recimo, i taoci izbeglica sa raznih krajeva Jugoslavije. Da, molim da. Vas. Rat je završen, neka se svako vrati na svoja ognjišta. Nemoj nam terati decu iz zemlje, jer o izbeglicama, Srbijancima niko uopšte ne priča.
Vi me prekinite, molim vas, verovatno. Da, pa evo, morat ćemo, pošto se evo bližimo kraju, znaš, ostalo nam je još nekih 5 minuta do kraja emisije, tako da evo... Ja ću samo kratko da se zahvalim puno, hvala mnogo i na sugestijama. I mi jesmo televizija koja se bavi problemima penzionera i tek ćemo se baviti. I nekako, moje lično mišljenje jeste da penzioneri zaista zaslužuju najviše povlastice u ovoj zemlji. Ne samo što su ceo životni vek proveli ovde, ne samo zato što zaista su uložili i trud i rad i bar to vreme koje imaju, nažalost, naši prosečni penzioneri žive negde do 70. godine. Čak i to vreme kada odu u penziju nemaju mnogo da provedu, ali barem da tih nekoliko desetak, 15 i 20 godina, s obzirom da je to životni vek se, nažalost, sve više skraćuje, provedu kvalitetno i lepo i da imaju što više povlastice. Ja jesam zaista da se mnoge povlastice, kao što postoje, recimo, u gradskom saobraćajnom preduzeću, ali da se to proširi na još veći broj. Onog trenutka kada steknete uslov da budete penzioner, vi trebate da zasluženo ste zapravo to stekli i trebate da ostvarite sva prava koja imate i još više da im se prodaje. Mislim da na tome se nije radilo u prethodnom periodu, niko nije vodio računa o penzionerima, dugi niz godina decenijima i da je sada pravi trenutak, a mislim da se polako sve pokreće. Ne slažem se s Milanom u tom trenutku, mislim da smo dugo bili u jednoj tački, mislim da to možete vi da nam pomognete oko svega toga. Dugo smo bili nekako učaureni, ovaj trenutak da se sve da se pokrene, da mi kao mladi ljudi još više radimo na taj način što ćemo mi više raditi, pojačati ekonomiju, pojačati privredu, možemo da omogućimo da penzioneri žive mnogo relaksanije i mnogo bolje, da imaju mnogo više povlastica. I ovaj problem vezano za samu banju, nismo do sada, evo, niko nam nije ukazao na taj problem, nismo o tome pričali, ali potrudit ćemo se baš da saznamo i da kontaktiramo Republički fond, da vidimo šta se dešava na tom polju i zašto je takav uslov koji zaista jeste sramotan, da tek nakon 5 godina steknete ponovo uslov da idete u banju. Kao što smo rekli, ni bolnice, ni banje ne koristi onaj koji ne mora. Da, da. Evo, boga mi, dolazimo polako do kraja emisije, 5 do 12, da, još neki 2-3 minuta. Nisam se još rekonektovali. Da, da, jesmo. Jesmo, mi jesmo. Ta energija je tu oko nas i svugde oko nas. A Siniša, ćete imati uskoro neko predavanje, nešto, da pozovemo one koje, eto, nismo možda mogli ovako da im objasnimo, ali da dođu i da vide i da osete, da shvate šta je zapravo to? Pa, sad još nemam, da kažem, ništa dogovoreno, imam nekih ideja koje bi trebali da sprovedemo u narednom mesecu, da kažem, od septembra meseca. Tačne informacije ne mogu u ovom trenutku da dam, ali verovatno će biti nekih, da kažem, informativnih predavanja uopšte na temu ličnog rasta i razvoja i na tim predavanjem mogu ljudi da osete tu rekognitivnu energiju, onako, da kažem, trenutno da vide i mogu ljudi da kažem da nađu na mene, da kažem, na Facebook stranici, ali ono što bih hteo da poručim ljudima je to da malo treba da počnemo da gledamo život i stvari i okolnosti naše u kojima se nalazimo, da kažem, iz lepšeg ugla na lepši način, jer nismo naučeni da budemo zahvalni na svemu onome što imamo, a imamo jako puno toga gledajući u odnosu na druge. Ok, u odnosu na druge možda i nemamo toliko, ali opet u odnosu na mnoge ljude, da kažem, na ovoj planeti imamo jako puno toga i što smo više zahvalni na onim stvarima koje imamo, kojima posjedujemo, to ćemo više imati mogućnosti da primamo i da dobijemo, da na sve više stvari budemo zahvalniji i da oprostimo, naravno, da živimo, da oprostimo i sebi i drugima za sve stvari koje su nam učinili svesno ili nesvesno. Jer to je osnovni, da kažem, polazna tačka da bi mogli idemo napred. Da bi cela država i svi mi išli napred, moramo da budemo u pozitivi. I onako da, evo, za kraj, pošto je uz jutarnju kafu, biti pozitivan znači kao Neskafa 4-1. Pozitivno misliti, pozitivno pričati, pozitivno osjećati, pozitivno raditi. Ne, kao Drine i ja. To moram da, pozitivni i pozitivni mislima, kao što ste rekli na početku, moram to da kažem. Kako dajete energiju, tako i privlačimo. Tako i privlačimo. To je osnova svega, slažem se. Znači, to je zakon privlačenja sve na ovoj planeti funkcioniše po prirodnim zakonima. I sve ovo što smo pričali, mnoge stvari su u suštini prirodni zakon, ja to nisam spominjao, ali to je prirodan zakon. Kao zakon gravitacije, tako i zakon privlačenja privlačimo lastu, moramo da čujemo, odnosno da vidimo kako nas to i uopšte gde putujemo i kakve su nas dolazi da očekujemo. Izvolite, slušamo vas, dobar dan. Halo, dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledalcima. Lasta danas saobraćaj obavlja u skladu sa redom vožnje za radni dan, ukupno je angažovano 557 autobusa kojima se obavlja 6068 redovnih polazaka u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i
i međunarodni i do sada su prema informacijama koje dobijemo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija Laste, svi polasci obavljeni bez zastoja i bez nekih većih kašnjenja. Nadamo se da će tako biti u toku celog dana i da će ovaj planirani red vožnje biti apsolutno ostvaren u međunarodnom saobraćaju. Takođe, uglavnom sve funkcioniše u skladu sa redom vožnje, za razliku od prethodnih dana nema nešto većih zadržavanja na graničnim prelazima, bar u smislu autobuskog saobraćaja, tako da se nadamo da će tu saobraćaj funkcionisati u skladu sa redom vožnje od međunarodnih polazaka. Danas imamo polaske za Pariz u 13 časova, St. Gallen Cirih u 20 i naravno sve one polaske u punom broju za Hrvatsko i Crnogorsko primorje, znači od 19 časova pa do 22.45 maltene na svaki pola sata polasti za Crnogorsko primorje, zatim linija Beograd-Split u 20.30, Beograd-Stara Pazova-Pula u 20 časova i tako dalje, a sve detaljne informacije o svim ostalim polascima, dolascima, cenama i sve drugo što interesuje vaše naše putnike, vaše gledalce i sve ostale sugrađane, pored telefona lastinih stanica, dispečerskih službi, poslovnice i svih ostalih, najjednostavnije i najbrže, a usput besplatno putem telefona call centra od 00 do 24 časa, taj broj je naravno onaj stari poznati 0800 334 334, i mogu se dobiti sve informacije vezano za saobraćajno preduzeće Lasta Beograd. Putnicima i voznom osoblju želimo srećan put, udobnu vožnju, vama lep i prijatan dan i još jednom srdačan pozdrav iz informativnog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Hvala vam, srećan put i evo, hvala Ivana, hvala Siniša, evo, bilo je zaista zadovoljstvo piti ovakvom društvu jutarnju kafu, svi vas pozdravljamo i vidimo se već sutra. Prijetno. Prijetno, hvala.